Dokle si, Viktorija? Dobro. Odakle si? Iz Subotice. Ti? Panča. Lepo. Koliko godina imaš? 20. Ti? Lepo. 24. Dobro. Čime se baviš? Sam prodajem picu. Pekarka? Pa tako nešto. Ja sam inače po struci završio za pekara, ali završio sam i vanredno. 4. stepen, ekonomski tehničar. Gde radiš? Na pumpi Knez Petrol. Od kad? Od letos. Voliš da izlaziš? Pa volim, a ti? I ja isto. Da popiješ nešto žestoko? Da. Puno ili? Malo.